To je radio uvek od 5. Ja, mama, vidi, vidi. A to radi od pre 10 godina. Vidi, ja ti garantujem. Kao puno ću ga išamara na sred ulici. Ne zanima me sa ženom, s kojim sam pred djecom ga bio, pred tom ženom ću išamara ko kur. To su mnogi. Klibe. A ja nisam mogu, ja vozim. Ali mnogi su ga i tukli po serijalu. Ja nisam mogu, pa ću ja da. Ja strenem gom, ali ja ću... Nijene, mnogi su ga tukli po serijalu. Nijene, šta? Mnogi su ga tukli po serijalu. Pa vidi, ne mnogi, kad god ga vidim, on meni ima kod mene uplatio šamar, kad god ga vidim. Eto, kad god ga vidim, a ja imam strpljenja.